Dobar dan, ja sam profesor dr. Nada Kostić, uvek moram da podsjetim, inače samostalna poslanica u parlamentu Skupštine Srbije. Samostalna sam poslanica, što znači da sam potpuno sama i da zapravo sve se sama borim i sve sama radim i naravno šta, često sam vam na konferencijama iz prostog razloga što ne mogu samostalni poslanici da dođu na red, da dobiju reč da govore u Skupštini. Znači, moja jedina šansa je da govorim na ovim skupštinskim konferencijama. Ja sam već na početku ove sednice govorila, pošto je restitucija za mene veoma važan problem, ja se 30 godina bavim i u borbi sam za restituciju. Zapravo, tako, na sve moguće načine bila sam u Liga za zaštitu privatne svojine, a onda kao predsednik Udruženja za demokratiju Davidović Grol u moj program je ušla i restitucija. Tako da se poslednje 4 godine, koliko postoji to udruženje moje za demokratiju Davidović Grol, ja bavim problemom restitucije. Ono što hoću na početku da kažem, da svi znaju i čuju, jer je došlo do vrlo neprijatne situacije po mene, koja se vuče već nekoliko meseci, da sam ja samostalna poslanica i da ja zapravo ne pripadam nikako vlasti, jer sam doživjela da su me bar dve osobe, i to iz Skupštine, koje bi morale da znaju ko sam, šta sam i kome pripadam, jer sam ja od 90. godine ušla, od kako je otvoreno pitanje pluralizma u ovoj zemlji Srbiji, ja se borim. I učestvovala sam u svim opozicionim borbama. 5. oktobru, kada sam postala u prelaznoj vladi ministar zdravlja, bila odbornik, bila poslanik, bila gradski odbornik, sve sam to bila i bila u stranci DSS Vojislava Koštunice. Da se zna, 10 godina. Posle toga nigde nisam bila, znači nisam bila član ni jedne jedine stranke. Posle tih 10 godina, pred jedne izbore, ja ulazim u DJB i tako se nađem na listi i za odbornika i za poslanika. Međutim, zbog politike koju je DJB posle izbora već pokazao neke manjkavosti, zbog čega je Beograd izgubio 4, mislim opozicija, izgubila 4 opštine u Beogradu, ja napuštam DJB i zato kasnije po zakonu, kada je kolega mlađi dao, vratio svoj mandat Skupštini, ne DJB nego Skupštini, ja po zakonu postajem samostalna poslanica. Da ne bi povredila DJB, ja ne prilazim ni jednom jedinom poslaničkom klubu. Sada, kao predsednik Udruženja za demokratiju Davidović Grol, pregovaram sa Savezom za Srbiju da uđem i postanem i ja deo Saveza za Srbiju, da bi, po mom nekom mišljenju, svi trebali da budemo ujedinjeni zajedno u borbi, jer to je jedina šansa da prevladamo i konačno promenimo sistem u ovoj zemlji. Međutim, zbog jedne greške i jedne konferencije gde smo pričali upravo o ovoj restituciji, kao što znate, gospodin Gojković se isto bori za restituciju kao ja, i u ustavnoj parlamentarnoj monarhiji, koja bi bila neko rešenje da nemamo diktaturu, nego da imamo demokratsku državu, mi smo se pojavili na toj konferenciji, gde ja nisam rekla da postajem član, niti sam ja potpisala, niti ušla ikada u taj POKS, a posle toga SNS, znači čitava ta mašinerija SNS-a, odbije i tako dalje, i naravno medija koji u svemu tome učestvuju i slušaju, koji su za nas opozicionare potpuno zatvoreni. Ja ne mogu doći ni do jednih medija, novina, ja ne mogu doći ni do elektronskih medija, ja jedino mogu biti na mrežama. A vi znate koliko se sa mreža može videti i čuti. Znači, moj glas se nije mogao čuti. Ja sam pisala demanti, moj demanti nije objavljen. I ja posle toliko vremena, zbog toga što je išla serija članaka, potpuno isti članak, ali u svim mogućim tabloidima, lažoidima, ljudi su to ipak čitali. Piše da sam ja preletač koji je menjao stranke. Molim vas, to ugrožava moj ugled, jer ja sam čovek koji je bio na funkcijama, koji je uvek bio u opoziciji, koji je uvek se borio za istinu i govorio ono što misli, kao i sada,
i nikada zaista kao drugi koji su imali afera, koji su zaradili nešto, nisam ušla u koruptivni sistem, nisam uzela dinar i zato ja danas nemam ništa. Ja moram da prodajem svoj stan da bi živela, a drugi imaju i imaju sve i svašta. I doživljavam da me ljudi pitaju da li sam ja vlast ili opozicija. Pa valjda je jasno da sam ja, Nada Kostić, opozicija. Neka to jedanput siđe s ove govornice, pa koliko ljudi vidi i čuje, jer meni je i demanti vraćen, nije objavljen u Blicu. I da se ovakve stvari poštenim i principijelnim ljudima više ne kače, jer vi ste od Nade Kostić, odnosno mene, napravili potpuno jednu drugu ličnost, što nisam ja, i što su ljudi koji ipak mene dobro ne poznaju, mogli na osnovu čitanja u tim medijima da zaključe. I onda krene priča i tako dalje. To je direktno ugrožavanje mog ugleda kao ličnosti pre svega. Ja sam i doktor, i specijalista, i subspecijalista, neko ko je sve u životu postigao. Ja sad čak izdajem zbirku pesama i pišem i tako dalje. Nemojte, molim vas, bila sam poštena, nisam pala u iskušenje, mogla sam, bila sam na mestima koji drugi i te kako da zaradim, nikada ni u jednom upravnom odboru nisam bila i večito sam se borila za pravo i pravdu. Kao i moj deda, jer potičem, nosim te gene iz takve porodice. Da me oni koji su upravo to radili, a to se odnosi i na vlast i na opoziciju, to se odnosi na sve koji su me na taj način jako, jako povredili. Sad ću preći na glavno pitanje restitucije za koje se borim. Mislim da i tu mi ne možemo da se izborimo za restituciju iz prostog razloga što nismo jedinstveni. Mi, pored lige koja se povukla, a postoji 30 godina u kojoj sam ja bila, i imamo i neku mrežu za restituciju koju vodi, ja ne znam tačno kako se zove gospodin, kome sam se ja javila da se pridružim, da zajedno svi to radimo, koji je rekao da svako radi za sebe i koji se dan danas jedini pojavljuje na TV-u i jedini govori o pitanju i problemu restitucije. Mislim da je jasno zašto nema, recimo, mene ni na jednoj televiziji, nego se pojavljuje on i o tome priča. Ono što mislim da je osnovno sad pre nego krene glasanje, mislim da ne treba i pozivam sve poslanike opozicije i sve ostale poslanike i vlasti i satelita vlasti i drugih stranaka da imaju osjećaj za pravo i pravdu i ne glasaju za odlaganje zakona o oduzimanju privatne svojine. Jer mi nepotrebno uvodimo, poenta cele moje priče i današnjeg nastupa je da nepotrebno uvodimo uredbu o koeficijentu, da bi se tačno znalo sa onih 2 milijarde evra kako se raspolaže i onda kako će se obračunavati. Nema potrebe za koeficijentom, nema potrebe za gubljenjem vremena i određivanjem uredbe, jednostavno zna se. Svaki obrađeni predmet koji ima sve uslove ide i veštači se njegova vrednost. Ako su hartije od vrednosti i akcije, procesuira Ministarstvo finansija tačno koliko je bio dinar 45. koliko je dinar danas. 1000 akcija po 1000 dinara, to je toliko. I od tih 100%, ako država nema novca, neka nam isplati 80% u prvoj, kako koji predmet obradi da odmah isplaćuje, da se ovo ne produžava na narednih 15 godina. Obveznice da se ukinu, tu se slažem sa tim gospodinom iz mreže za restituciju, već da se 20% ukupne vrednosti u novcu da odmah svakom obrađenom predmetu, koji zadovoljava uslove, naravno, i onda onih preostalih, recimo, neka se smanji 100% vrednosti na 80% ako država nema novca, onih preostalih 60% u 6 godina po 10% da se isplati u novcu. Ako novca nema, slažem se da to bude substitucija, znači zamena da država onda poveriocu restitucije da nešto drugo u jednakoj vrednosti onoj koja je njegova svojina. Veoma je važno da to uradimo što pre, da
da ne odlažemo, jer ovo će trati 15 godina. Pritom država za tih 15 godina prodaje zemljišta, daje građevinske dozvole, prodaje stanove, prodaje kuće, prodaje sve i zapravo pravi jednu strašnu, komplikovanu gužvu da se nikada neće raspetljati pitanje ko je zapravo vlasnik svega toga. Mi moramo prvo raščistiti ovim što pre pitanje vlasništva i tek onda kad raščistimo pitanje vlasništva, država sme da krene da prodaje bilo šta od toga. Ali onda se zna ko prodaje. Prodaje pravi vlasnik. Što se tiče crkve i predloga za crkvu, to jeste Milošević sa crkvom i verskim zajednicama dobro uradio, ali mogao je, zato što crkva ima svoje posede i jednostavno država vraća te posede. Mi sad govorimo o obeštećenju, to nisu konkretna nekretnina ili posed ili zemljište, već obeštećenje za nešto na čemu se sad promenilo 10 vlasnika za ovih 70 godina. I to uopšte nije tako jednostavno. Znači, osnovno je završiti predmet, prionuti na rad, proceniti vrednost. Veštaci rade, sud to zna, Ministarstvo pravde, svi pravnici to znaju. I onda krenuti odmah sa isplatama, bez ikakvih rokova odlaganja 3 godine, 2 godine, 5 godina. Krenuti predmet po predmet i vraćati kako je koji gotov. I kada se nema para, preći na rešavanje restitucijom. Ja vam garantujem da ćemo onda za 2 do 3 godine svim poveriocima, svim vlasnicima na neki način vratiti. I tu je kraj cele priče. Stvar je vrlo prosta i jednostavna. I zato još jednom molim da se ne pravi zabuna. Vidim da se ljudi pozivaju na neke proteste, pa onda neki dođu, neki ne dođu. Izlaženje na ulicu je prošlo vreme, zapamtite. Doći će 10 ljudi, ništa nećemo postići, neko će se smejati i tako dalje. Ja samo molim vlast, ali molim, nikoga ne prozivam. Juče sam slušala jednu diskusiju u kojoj su stvari okrenute. Ja doživljavam šizofrenu situaciju u ovoj skupštini. Da neko ko je vlast priča da je samo opozicija u svim medijima i da opozicija jedino ima pravo na medije da kaže, pa umesto mene je Informer napisao tekst kao da sam ga pisala ja. Ja sam ga slučajno pročitala i pitala se, videla naravno da to nije moj stil, nije moje pisanje. Znači, neki tamo novinar ili ne novinar, nije bitno, je pisao umesto mene. Prito mene niko telefonom nije okrenuo. Da je osnovni red i zakon, krši se zakon svuda i na svakom mestu. Molim vas, ako bilo šta imate, pozovite osobu koja je u pitanju i sa njom prvo razgovarajte i raščistite istinu i onda joj dozvolite da tu istinu i ona kaže. Moraju uvek da se čuju dve strane, a ne ovako da čak i ljudi koji su intelektualci nekakvi i tako dalje imaju toliko male pameti da poveruju u to što im se servira, a to je laž do laži. Oni koji su ispravno dati u medijima, to su upravo predstavnici vlasti i njihovih satelita. A oni koji nikada nisu pitani i u čije ime su laži išle po novinama, smo mi koji smo u opoziciji. I ja sam ta izgleda prva koja zapravo govori i bori se za opoziciju i za medije kao prvi uslov, ako govorimo o poštenim uslovima ako uđemo u Savez za Srbiju, o prvi je uslov otvaranje medija i mogućnost da i mi narodu kažemo. Narod je zbunjen i sluđen, ne zna šta je istina, šta nije, a mogu vam reći da se to najbolje vidi na društvenim mrežama. Toliko je meni bilo važno da danas kažem i da još jednom pozovem sve poslanike da ne glasaju za ovo odlaganje zakona. A onda neka donese vlada uredbu za koju ćemo glasati, evo ovo rešenje koje sam ja sada dala. Hvala vam lepo i hvala vama što ste me pustili. Prijatno.